Ćao svima ljudi, ludi patom sa vama. Kako deluje sad ovo smiješno, malo je bolje naziv za kanal, ne znam da li vam se sviđa. Danas ću vam pokazati drugi deo hakovanje vam je drugo, nego skidanje hakovane verzije, znači Shadow Fight 2, koju ja imam ovu novu verziju. Tako da ću vam pokazati sve što treba, jeste da me pratite i da... Da, samo da pratite, da ne bi stisnuli na reklamu i dobili virus, da me psujete i gradite. Tako da ovog puta ću glasnije pričati, bolje će da me razumete, ali tako? Tako je i da, želim da vam kažem ko zna da pravi dobar baner ili... intro, nek se javi u komentaru, daću mu shoutout, napinim jer nekome u nekoliko narednih klipova daću mu, tako da hvala vam, pa ajde mi da krenemo. Prvo uđete u Google i naravno kucate DOM, load, evo vidite ovdje sam ja kucao svašta, mod, naravno, Shadow Fight 2, ali ima ovdje, ne, Shadow Fight 2, ukucate i sad naravno ne idete na revolt.com zato što u nju ima puno virusa, jedan sam dobio na telefonu, ali sam ga restartovao fabrički, to jest ono hard, jako restovanje, svašta može da vam učini ako ne pratite, tako da ja ću ovdje staviti ubrzani snimak, tako da pozdrav. I eto ljudi, znači preuzimanje je dovršeno. E sad, vi znate kako da instalirate, ako ste dobili telefon ili niste instalirali igrice sa neta, naravno sa web browsera, treba ćete ići na privatnost i bezbednost, ja mislim da je to to. I da, jeste, i ovdje će vam pisati dozvole za korištenje aplikacije. Nije to. Samo dobro, gdje si igra? Uglavnom, pisat će vam negde. Izaći će vam automatski, ne mogu sad da nađem. I onda, naravno, pojavit će vam... A kao što sam rekao, naravno, pojavit će vam se Shadow Fight hakovan. Znači ja neću sad ulazim zato što će kad stavim da se edituje bit će mala slika, tako da ne znam zašto, ali uglavnom sad namješćem kompjuter tako da će biti bolje, mislim kvalitetno, a i bolje za vas i za mene. Tako da ljudi, ako vam se svidio ovaj klip, bacite like, share i subscribe, ako želi neko shoutout nek mi napiše u komentaru, link od Facebooka ću staviti u deskripciji, ako ne stavim jedan, ako zaboravim, jer ponekad me mrzi da pišem u deskripciji, ne znam zašto, ali navikat ću se da se naviknem, pardon, tako da mi se vidimo u sljedećem klipu, naravno, a do tad napišete mi temu za sljedeći klip i želim da pozdravim, ja mislim, Leo Jumerović, nisam siguran, sad ću da vidim, Leonardo Jumerović, pozdrav za njega, znači iz Kovina lik, pozdrav za Leonardo Jumerović i pozdrav ljudi. Ludi patan. Ba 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 ba.